Odi, Ima da menja se uništa, ukočiš ne ko bi. pacov pred njim. Tebi život Moram dao. ti da gledam. Tebi. Kaj me kčalan? Samo A šta vi tebi. imate? Ja imam sinuse. Mislim za carin. Nemam ništa. Ajde, pa što se onda priko znojite? Možda ja nije. Zbog šubare. Negde je oko Što je ne skinete? Nije mećala. Pa ne mogu. Zbog sinusa. A gde ste kupili? Šubaru? Da. Šubaru nisam kupio, ja šubaru imam, to je moja šubara. Dozvolite samo da vidim. Izvolite pogledati. Morat će se sa mnom u kancelariju. Skinite molim vas sako. Sako? Jeste. Evo sako. Odakle ovo? Ja stvarno nemam pojma. A šubara je vaša? Šubara jeste moja. A i sako je vaš? Sako je moj. A ovo? Tako se sve to pobogu. Iz vašeg džepa? Mnogo je zvedao volite zlato. Ja sam, verujte, prema zlatu potpuno ravnodušan. Ja pet para ne dajem Matejiću. Odakle sve ovo kod vas? Ako vi znate, znam ja. Verujte. Hoćete molim da skinete šarpu? Nemojte, molim da se šarpu da skidem. Ja sam malo za zeba, imam i sinuce, znate, pa sam ja malo tako našušurio tu. Da, samo je vi skinite. Pa ja sam već skinuo sako. Ako sad skinem i ešarpu, ovde vuče neki cug, meni je hladno. Ja ćemo vam i sebe. Hajde, nemojte da se raspravljamo. A lanac? Moj? Lanac skinu. A lanac, da? Lanac. Gde ste ovo kupili? Nisam kupio. To je poklon. Predmeti od zlata, druže, moraju se upisati u carinsku deklaraciju. A to za mene nije zlato. To je uspomena. Kako uspomena? Intimne prirode. Intimne? Možda kažete? A da, svaki čovek ima tako nešto slično. Verujem i vi, nešto što će da vas podsjeća na neki događaj. A na šta vas podsjeća ovaj medaljon? Kad već moram da se ispovedam, podsjeća me na moju mladost. Na jednu davnu vezu. Jel? Zato vas molim da mi to vratite, ako može. Slika može. Uspomene ne spadaju u naš resor.